da kažeš, Omiljani, šta si počeo? Mislim da treba ovde da provodiš vreme sa skroz drugim ljudima. Imaš Đedovića tu, imaš Milenu. Tako da bit će i tebi lakše. Hoće, Nenade, i ovi godine meseci, stvarno... Koliko je preostalo? Ne znam ni ja koliko. Samo mi je cilj da pokažem svima da me ovaj čovjek više ne interesuje. Da ne želim nikakvu komunikaciju. Zavlači me, zove me, hvata me na patetiku. Ja sam zažaljiva. Ja hvatam na patetiku, jel? Jedva čekam da izađem odavde. Znam da će ne da dostati do kraja! Znam da će ne da dostati do kraja! I želim napuno da mu razgovaram sa njim i to je to. Bože, pomozi. Ne možeš da nastaviš? Ostavlja Miljanu, šalju zove. Što ti to nevatiješ? A ne mogu ti. Zona, što se smeješ? Marko zna najbolje. Ovo stvarno se vidi da je iskren i da je... Zašto laže da nisu ljubavne emocije u pitanju? Nisu. Nisu. Emocije su u pitanju, to je jasno. Emocije jesu u pitanju, ali ljubavne emocije. Ti ćeš da nas razvajaš, da, smradu jedan smrđljiv. Što nisi razmišljala to kad si radio, sve ono što si radio. Što ti nisi razmišljala kad si skakala, gdje skakala. Da, zbog ovog čoveka. U parovima jedan leknic sam popila, zna Latona. U zadruzi jedan, cel utro dođu leknic sam popila. Zadruga dva, kad je ušla 17. novembra, od 22. decembra ja pijem psihijatrinske lekove već 5 godina. Ozbiljne psihijatrinske lekove. Ja ću otići iz emisije ako ovo bude pričala ovako. A on je došao sa terapijom, jer je sam dušu pio lekove. Laže, laže. Nemoj da me vređaš, neću ti dati reakciju ono što ti želiš. Mrš, upropastio ti mi život. Ti znaš, bebici je, vidimo, svi mnogo teško da priča. Bebice i Miljana, da, bebice i mi, pa dobro, vidi da ti kažem, nisu oni malo bili zajedno, nisu oni malo prošli. Znaš, i situacije koje su im se u životu desile, negde ostaju zauvek situacije koje će ih vezivati, pa ne bili oni zajedno bili ili više, ne znam šta će se desiti. Vrlo dobro znam situacije u kojima su se našli, u kojima stvarno jeste Miljani život visio i u koncu, i sve u kojem je bebica negde zajedno sa Marijom Miljaninom majkom podneo, negde najveći teret, iskreno govoreći, i to je bila gomila nekih nerazum. Ja onome što sam svedočio, a bio sam u tim trenucima negde tu, bila je gomila nekih nerazum. Sada pričaju vaše stvari o meni. Sad pričamo lepe, Miljana, nije niko ništa. Ne, nego njemu budite glavu vezano za mene, ali nebitno. Kome, bre? Ne priča to. Ne, ja pričam lepe stvari koje ste proživjeli zajedno. Bilo je tu mnogo nekih nerazumnih situacija u kojima je bebica bio i razuman i pribran i neko ko je poprilično dobro odlučivao u tim situacijama, iskreno govoreći. Bilo je situacija u kojima je bebica protrčavao, pored obezbeđenja utrčavao u bolnicu, niko nije mogao da ga zadrži, ulazio raznim ulazima, sporednim, ovakvim, onakvim, išao, molio, preklinjao da njoj dozvole da zapali cigaretu. Ja se sjećam te situacije neke za cigaretu u kojima su se svi našli, to je bilo cigaretak, druže, preće ljudi avion doterati nekome, nego, znaš ono, lakše je bilo to srediti nego tu cigaretu i to su uspeli. Neke situacije u kojima su zaista išli, ne znam kako da ti kažem, situacije koje su preživjeli su bile strašne i te stvari negdje će njih zauvek vezati doživotno jedno za drugo. Ne mislim u smislu tih partnerskih odnosa ljubavnog tipa, ali u tom nekom smislu gdje će, bilo je tu dosta nekih ružnih stvari, ali o tome smo svemu pričali, ovo su stvari o kojima nismo pričali, ja razumem vrlo dobro bebicu i znam kakve stvari, kako se zove. Prvi put da vidimo ovakvog sad, posle svega. Da, zamisli situacije koje sve doživiš, dožive jedno od drugoga, opet u tim nekim situacijama su opet jedno uz drugo. Tako da, tu su negde, to su te neke situacije koje sam siguran da će njih dvoje vezivati. I ne znam šta god bih sad više rekao u ovom trenutku, bi bilo suvišno, nek rade kako misle, nek rade kako misle da treba. Ako im treba da pričaju, neka pričaju. Ako im ne treba da pričaju, nemoj da pričaju. Ne znam, u ovom trenutku im stvarno ne bih dao. Mogao da dam neki dobar savjet, jer trenutno ni sebi ne mogu da dam savjet. Ne, generalno nećemo pričati zato što svaki kontakt s Miljanom bi Miljana shvatila drugačije. Znaš, ona u svakoj priči bi videla kao neku nadu pomirenja. Da, tako da ovo mislim da je
od samog početka kako sam izabrao da nemam nikakav kontakt s njom, mislim da to za nju, generalno za nju najbolje, tako da tako će ostati do kraja, tako će ostati i napolju, mislim da je to u ovom trenutku najbolje za nju. Možda će nekad doći trenutak gde će ona moći normalno da sedne sa mnom i da popriča, ali sad je to... Što da ne, kažem, mi smo opet prošli stvarno mnogo teške stvari. Da. Baš. Šta te najviše vezuje za Miljanu? Pa sve, pa mislim, dve godine nije malo, godinu i 8 meseci, drugo. To što smo mi prošli, to je stvarno pakao bio taj period, ta 4 meseca, to je... Telefon, tenzija, neizvesno, šta će se desiti, znači stvarno je bio pakao i... Znaš, kad god je vidim ovakvu, odmah me seti toga, znaš. I to je ono što je najgore. I to je to. Miljana, je li imaš nešto još da kažeš ili da... Ne mogu. Nema mi svege. Ako sam dobro razumela, poslao si Zolu, da, ostavio sam Miljana. Sačuvao si Miljana. A znaš šta, još samo jednu stvar moram da kažem. Miljana je osoba s kojom god i kakav god konflikt negde da imaš, ako niste primetili, a ja jesam primetio, Miljana je osoba koja najbrže oprosti što. Da. Verovali mi ne. I generalno... Miljana je osoba koja najbrže oprosti što, jer Miljana u svakoj reakciji negde, i kada su loše, i kada su dobre, deluje negde iskreno. I to te negde uvek zbunjuje kod Miljane. I Miljana je osoba kojoj najbrže i najlakše oprostiš. Iskreno govoriš. Generalno, i kogod priča s Miljanom o tojim nekim njenim emocijama, partnerima, mora da vodi računa. To je Marko najbolje rekao kad je imao izlaganje. Znači, da vodite računa kako je, šta pričate, jer ona drugačije reaguje od svih. Šta god da je kažete, bilo to da je pozitivno, da je negativno, najbolje je to da izbjegavate. Ja mislim da je Miljani najbolje da komunicira što se toga tiče s Markom, da će Marko najbolje da je kaže, da će samo s Markom ostati do kraja ovde, jer ona u negde 99% slučajeva najviše sluša Marka. To je bilo tako i u petici, to je tako i napolju, znam hiljadu puta je htjela da ga pozove. Koliko god se mi svađali i šta god bilo, opet ja zato kažem iz sobstvenog iskustva, negde najlakše oprostiti. Što se toga tiče, ti je najbolje da pričaš s Markom, da će on najbolji savjet da ti da, ne treba da lupaš, da lomiš, da se gađaš ovde, možeš da prođeš mirno ovde, ne znam, s Mićom sam komentarisao baš da si u poslednjih 7 dana bila top ovde i komentarisu ti, tako da ostaneš do kraja i to ti je to. Dobro, hajde da nastavimo dalje. Da čujemo, bebice, tebi hvala, a da čujemo sada kumu. Jao, kad bi me ostavila, samo malo da se smije.